Ne, joj, neću danas, neću. Ovo, neću sjebat, zato kad sve što govore s par ljudi tam, tam, tam. Dario Bular. Prepušnosti, pa zvuk. Dosta da dobra. Dobro, idemo unutra, ćemo ovo. CD. Počeli malo na ove granično treći stranice. Ja moram se ožiti kod sad. Kad si imamo, imam rano u sve. Hoćete ovog set, sedmog, koji je četvrtog? Je lupat besplatan? Nije lupat, besplatan normalno, nije ćete besplatan, koliko lupat? Ajde, jedna pošalca, pošalca za kraj. To je dva pošalca, to je dva pošalca. Koji je pošalca? Bi mi rekao neko vidjeti ovo? Uvijek. Kako se zove? Nemoj, kaže nemoj.